Pozdrav svima, zato još jedan epizod Minecraft preživljavanja. Znači, evo vidite kuću, sada sve sam bio završio. Ja sam zapravo snimao to, ali nije delo da mi se postavio na YouTube. I ja vidite našu prelepu farmicu. Ovo je sve bilo procvitalo. I saznalo sam nešto da nije moglo na ovome betonu i na tome da se postavi lubenica. Evo sada može. Znači, ovo je sve bilo procvitalo, ja sam to bio pokupio. I nisam skoro sve. Samo nešto. Danas što ćemo da radimo je, pravimo portal za nether danas. Znači, ićemo malo u nether, zezat ćemo se sa tim. I ne znam šta će biti, ali ako probat ću da udarim ovog zombi pigmena, znam da će me sve vidjeti. Ali nije to sigurno da ih udarim. Sada mi idemo... Sada ćemo mi da idemo po našu obsidijan, već znamo da nam je ovdje. Sada sam bio tu uništio. Za malo dopadnemo lavu i ja naravno nisam uzeo vodu. Dobro, radit ću da stopiram. I evo ga, bio sam uzeo kantu sa vodom. I sad samo da stignemo do obsidijana. Znači, sad ću mi umjesto kompirom. Znači ovo možemo da uzemo. Sad dole je tu lava. Uzmi. Ne mogu da ga uzim, a da punci. Šta će dostim? Ali zemlje će ima trebati. Znam si idem. Sada ćemo da srušimo. I tu ćemo da postavimo vodu. Dobar, postavili stvarno mi se kam. Ja neću kam. Dobro, više ja smaram ovaj kam. Dobre. Sada da mogu ovdje uđu bezbedno. Dobro, ti je glup kamen ovdje. Ne, dobro, teško mi je biti, pogotovo ga je lao ispred. Uzim se. Sada ću da uradim. To. Sada ovaj mogu da uzim. Neću upasti lavu, koliko ja znam. Uz. Četiri, ovo treba mnogo više od četiri. Možda u nekoj drugoj epizodi napravimo portal za nether. Ovo je možda samo uzemo obsidijan za dovoljno. Svinjavam se. Ne znam zašto mi toliko dovoljno. Sada imam 6. Sada će li biti teško da uzem? Šest, upam u lavu. Ovo je drugi neće. Mada nekako... Sada mi oba neću pošto lavu. 6 i 3 su 9.
Znači, nema dobro. Znači, ovo je, mislim, ovo je neće upistilo. Dobro, ovo je zna da je neće upistilo. Dok imam 10, to je bilo ovako, ja mislim da imam 10. Koliko? 10. To je to. E sad, gdje bi ovo trebalo da bude? Negdje dalje bi od moje kuće da bude, pošto ne bi baš tu. Možda bi trebalo ovdje, a neće kod farme, što je. Ja mislim da bi to trebalo stoji vam. Pošto tamo ćemo još nešto praviti. To će da stoji od tu. E sad ćemo i to da lijepo napravimo. Da je liči mi na nešto. Pošto ne bi teo da mi se tu taj portal da neko ulazi, da ulazi te mobovi to. Neću. Sad će mi trebati. Dobro, dekoraciju ćemo uraditi u nekoj drugoj epizodi. A sada ćemo da napravimo portal. Imamo paljač. Znači, sam nekako bi to trebalo da zadevamo. 1, 2, 3. Tada. Što misli da je portal, to nije portal. Ja sam to samo napravio da bi znao kako treba vam psijem da postavim. Da ne pogrešio. Jer ako pogrešim, onda moram sve da radim iz početka. Treba da uzimam obsidijan iz početka, a to sigurno ne bi da radim. Jer bi me svi nerviralo. Znači, danas nećemo ući u Nether, nego ćemo u nekoj drugoj epizodi i sad će naravno da padne mrak. I sada će to tu. To ne bi ulazili mobovi tu. Jer ako su mi... Evo. I sad vam neće moći tu da uću. Naravno, ne bi teo ja da uđu, ne bilo bi gadno. Već su lubenice narasle, vidite vi što ja vam pričam. Sjajno. Neka je tu. Jedna ga naš portal. Može i sada uđem. Samo da prođe noć pa idemo u Nether. Sad ako me spunuju u nekom zidu ima da se ubijem. Idemo gore. Naravno, krevet zaboravio sam da ne znam krevet gore. Zbogom prelepo kuću. Ako se ne vratim ove biljke ću čuvati. Lubenice ste čuli da čuvate moju kuću. Najveće ste ipak morate da čuvate malo. Jednog veliki slime.
Znači, ovo je nether. E, vidite kako izgleda. Ko nije zna, sad zna. E, sada ćemo još uraditi nether. A to je da ćemo da... napravimo malo ovo. Zbogom nederu. Oh shit! Gde mi je lovno story? Jedna moja kuća. Trči na city. Što? Kako? Tom portal, tom portal. Dobro, ovo ne valja. Ne znam šta mu je. Ide mi to sponova. Da provam opet. Opet me ovdje spomenuo. Vidim ti pećim. I ništa, to je bilo to što se tiče ovog videa. Ako vam se ovaj video svidio, lupite like, subscribe se na kanal ako još niste. Pozdrav!